da bi se posle izbora, kada je formirana koalicija sa SPS-om, ispostavilo da, ne, da nije Jorgovanka Tabaković, nego nije, nije uopšte ni ministar, nego je prethodno izabrana za, pre nego što je formirana vlada, izabrana je za guvernerku Narodne banke, da bi se Vučiću oslobodila pozicija da on sutra bude prvo prvi potpredsednik, pa posle predsednik. Ne zaboravite. Prema tome i ovo može bude tako. Ok, kaže, stranka SDP kaže, bit će premijer XY, kada, ako budu u poziciji da stvarno formiraju vlast, oni u parlamentu za premijera predlože ovoga Milanovića, Milanović umeđu mora podneti ostavku, je li tako, i biva izvoren za premijera. To je vrlo jednostavno rešenje tu. Da. Evo za kraj bih vas pitao komentar ove druge strane u smislu, da kažemo, koja takođe ste trn u oku Srbije protiv nasilja. Evo vaš komentar njihovog delovanja trenutno. Pa znate kako, oni su napravili zaista veliki uspjeh činjenicom da su se objedinili. Tu ima nekih 11, ja mislim, subjekata malih. Tako je jasno da je tu najjači subjekt u svakom smislu infrastrukture, financija i tako dalje, stranka Slobode i Pravde. Dakle, to je nije sporno. Da jedinu tradiciju, ozbiljnu tradiciju, jel, istoriju ima zapravo Demokratska stranka, tako je, koja postoji od 1919. godine, dakle, više od 100 godina. A činjenica da su se udružili, jesu se oni naslonili na nešto što su bili građanski protesti, to možda nije moralno, da je to zaista jesu bili na početku građanski protesti protiv nasilja. Uzeli su to ime koje je bilo kurentno, iskoristili su to na neki način da se grupišu kao jedan, u jedan blok i tako dalje, i to je donao u konačnici neki rezultat koji nije za podcenjivanje. U Beogradu čak vrlo ozbiljan rezultat su dobili i tako dalje. Ono što je bio problem tada je bilo da su oni pokazali isključivost prema nekim, da kažem, svojim prirodnim partnerima. Sad neću joj govorim o tome da li su im prirodni partneri stranke nacionalne opozicije, ali na primjer demokratska stranka, pardon, demokratska stranka, sadašnja stranka Borisa Tadića, socijaldemokrati, tako da su im valjda prirodni partneri, pogotovo što u Srbiji protiv nasilja imati dva, tri, da kažem, subjekta koji nisu apsolutno u tom duhu što je većina koalicije, oni su ta levičarska, Evropa po svaku cenu i tako dalje koalicije, tu imati neki koji su dosta autonomni u tom smislu reči, pa čak i taj pokret Miroslava Aleksića je više nacionalan nego što je, rekao bih, proevropski, odnosno, da tako kažem, levičarski. Pa recimo Ćuta Jovanović, on je više anarhonacional nego što je levičar. Dakle, on ima tu jednu vrstu, njegovi stavovi, na primjer, u odnosu prema Kosovu su vrlo jasni, apsolutno njemu nije prioritet Evropska unija. A imate ćemo drugu a imate krajnost, drugu, da. Tako, imate drugu krajnost. Tako da su oni dosta dobro prošli s obzirom na tu vrstu raznolikosti. E sad, šta mislim da je sada dalja greška te koalicije koja se već pokazuje, da oni ne pokazuju spremnost ni za lokalni izbor. Tada je bio problem, velika greška te koalicije, što je ona prizvala zapravo zajedničko održavanje u istom danu parlamentarnih i lokalnih izbora u Beogradu.